U orkestru uvek ima mesta za kvalitetne stare, ali i za nove instrumente. U dobrom društvu takav odnos trebalo bi da bude prema starima i mladima. Ipak, ljude često vrednuju isključivo prema godinama. U nekoliko žalbi po tom osnovu, Kancelarija poverenice za zaštitu ravnopravnosti potvrdila je da je reč o diskriminaciji i reagovala je preporukom. Imali smo jednu koja je podneta protiv jedne vrlo ugledne medicinske ustanove u ovoj zemlji, gde je izašao oglas za posao kojim su tražene medicinske sestre, tehničari do 35 godina. Starosna diskriminacija treća je po učestalosti, posle rasne i rodne. Stav da su stari teret društvu, a mladi nesposobni da preuzmu odgovornost, neće još dugo moći da bude održiv način razmišljanja, jer statistika pokazuje da se sve više približavamo kategoriji najstarije populacije u Evropi.